ljudi, dobrodošli u još jedan videoklip na Knjigatron YouTube kanalu. Nije mi bilo neko vreme, svašta nešto se izdešavalo konkretno na životnom planu u poslednjih meseci dva, tako da bilo mi je potrebno vremena onako malo ponovo da nađem to neko svoje srećno mesto. Baš se radujem što sam ponovo ovde i što ćemo moći da pričamo o različitim temama vezanim za knjige, da razmenjujemo mišljenja i baš zato sam htjela da napravim i ovaj videoklip, šest knjiga koje su me učinile boljom. Ova polica koja se zapravo sada nalazi ovako preko puta mene, na kojoj se nalaze sve knjige koje sam pročitala, malo sam htjela da vam udelim preporuku iz neke druge perspektive. U suštini da vam kažem šta je to što sam ja naučila iz ovih knjiga i kako su me one učinile boljom, na koji način. Naravno, kao i uvek, hvala vam mnogo što gledate ovaj video, hvala vam mnogo što generalno izdvajate svoje dragoceno vreme za YouTube kanal Knjigatron. Hajde da pređemo na prvu knjigu, to jest hajde rekla bih na prvu trilogiju Uporište Stephena Kinga, i ovo su knjige koje zaista imam dugo. Jedna od prvih knjiga koje sam naručila kada sam se ponovo zaljubila u čitanje pre jedno 5 godina, kada je započet i ovaj YouTube kanal. Uporište jeste post-apokaliptični roman Stephena Kinga i ja generalno volim ovu temu. Imamo jedan, jel te, smak svijeta koji se sastoji od jednog virusa, jel tako? Međutim, postoje individue koje ne reaguju na taj virus, koje su jednostavno imune. Da pratimo dosta nekih opisa kako izgleda život tih ljudi, kako će se i na koji način njihovi životi isprepletati. Dosta opisuje način na koji ljudski um funkcioniše u ovakvim situacijama. Zašto sam ja odlučila da je spomenem u ovom videu? Iz razloga što je jedan od mojih inicijalnih strahova u životu zapravo bio strah od smaka sveta. Kako uvek je meni to izgledalo poprilično strašno, kao da li će to biti neki virus, da li će neki meteor pasti, ali ne znam ti ni ja, će nas progutati crna rupa i sve ostalo. Naravno, doživljavala sam to emotivno zato što sam onda bila svesna toga da ćemo svi poginuti. Generalno, imala sam ogroman strah od umiranja kao takvog. I ova knjiga mi je nekako pomogla da se oslobodim tog straha i da nekako posmatram sve to na jednom višem nivou. Da pre svega smak sveta ne mora uvek da dođe u onim formama kako dolazi u filmovima. I da smak svijeta uključuje više faktora. I nešto što sam shvatila konkretno u ovoj knjizi jeste da onaj pravi horor zapravo dolazi posle tog smaka svijeta. Govorim s ove neke strane tog nekog životnog straha, pre svega straha od smrti, pa onda i straha od tih nekih velikih stvari koje ne možemo da kontrolišemo. Tako da, kako odrastaš, nekako shvataš da postoje mnogo strašnije stvari. Primjer, shvatiš da je ponekad gubitak samog sebe u nekom spiritualnom smislu mnogo strašnije od, recimo, nekog meteora koji bi potencijalno mogao da uništi čitavu planetu. Kažeš, ok, izgubio si sebe, to je možda nešto što si mogao da iskontrolišeš, možda si mogao negde više da pomogne sebi i tako dalje. I to je zapravo ono što boli i što predstavlja neki strah. Sve ove neke ostale stvari koje se dešavaju, to je zaista stvar nekih verovatnoća, pogotovo zato što je budućnost tako nesigurna. Da, i definitivno bih preporučila ovu knjigu svima koje ta tema zanima, a posebno onima koji se plaše smaka sveta u onom nekom kao tradicionalnom smislu. Niko, naravno, ne govori da te stvari nisu moguće, ali nema potrebe provoditi život u nekom strahu. Ukoliko želite, jel te, da se manje plašite, čitajte strašne knjige. Sljedeća knjiga o kojoj danas želim da pričam jeste Ubiti pticu rugalicu, Harper Lee. Milion puta sam zaista spomenula ovaj klasik i ne spominjem ga toliko zato što je sad to neki najbolji klasik koji sam ja ikada pročitala ili najbolji klasik koji postoji ili šta god, već zato što je ovo jedan od prvih klasika koje sam zapravo pročitala i ona mi je ostao, jel te, u sećanju. Ova knjiga me je naučila da nismo svi jednaki pred zakonom. To ne mora nužno uvek da ima veze sa našom rasom. Ovde konkretno jeste imalo, ali mislim da sam nekako imala i prilike u životu da vidim da ove stvari ne funkcionišu baš onako kako su nas učili u školi. Svi zamišljamo to neko idealno društvo u kome su svi jednaki pred zakonom. To nije realnost. Ne mogu stvari uvek da budu takve jer kompleksnost nekih postupaka jeste upravo to, jedna ogromna kompleksnost. Naravno, ova knjiga kao takva jeste bila podstrek na razmišljanje. Mislim da smo svi onako išli na žurke u srednjoj školi i tu ima, dakle, svašta da se vidi. Svi to znamo. U momentu kada, jel te, one čike koje su iza zakona, jel tako, zakucaju na vrata, svi ste nekako u istom sosu. Kako i ako niste podjednako krivi za to nešto zbog čega su te čike bile pozvane. Ova knjiga me je nekako učinila, iako je ovo jedan drugi kontekst rasizma u Americi, bila me nekako pažljivijom u mom privatnom životu. Malo sam više shvatila kako stvari funkcionišu, kapirala sam neke stvari, što bi se reklo. Može nekako da vam pomogne da više razmišljate o sebi i o svom kontekstu, a sa druge strane mi je pomogao da više razumem taj američki sistem i čitav problem rasizma u Americi.
Ok, ove knjizi sam pričala mnogo puta i zapravo sam htjela sada samo ukratko da kažem na koji način me učinila boljom. U pitanju je Velika čarolija Elizabeth Gilbert. Sada kada je prošlo neko vrijeme i kada YouTube kanal Milika puni skoro godinu dana, to jeste definitivno bio moj izlet koji je započeo kao Knjigatron Vlogs pa se onda pretvorio u Miliku. I kako me učinila zapravo boljom? Učila me da je ok da istražuješ svoju kreativnost i da se povjeriš sa činjenicom da zapravo stvari nikada neće biti konstantno iste. Mislim da sam tokom svog odrastanja nekako previše pokušavala da ukalupim kreativnost i da kažem aha, ok, to je to ono što ja jesam kao kreator, to je tako i tako i to mora da bude tako, ali onda sam zaboravila umeđu vremenu da zapravo ja odrastam i da izlazim iz puberteta i da prolazim kroz pubertet i da su zapravo moja kreativnost i moje odrastanje fizičko i psihičko zapravo usko povezani. Vidi, ne mora da postoji nikakav kalup, možda jednostavno je sasvim u redu da budem ono što jesam i da pustim da me nekako ta struja nosi pre nego da se toj struji zapravo toliko svojski opire. Hajde samo da pravim sadržaj, da zapravo dostigneš taj neki moment kada si jednostavno slobodan, ali to je moment u kome i dosta životnih stvari mora da se poklopi. I zaista ova knjiga od momenta kada sam je pročitala, ja mislim da sam je pročitala 2018. Od tog momenta ja nisam prestala da razmišljam o svojoj kreativnosti i nisam prestala da razmišljam o načinima kako da je unapredim, kako da se ja bolje osjećam, kako da kontent bude bolji, kako da jednostavno sve to ukupno bude jedno lepo životno iskustvo za mene. Iz tog razloga mislim da ova knjiga ima zaista potencijal da vam se zadrži u umu i iako možda se nećete često vraćati na nju i čitati neke određene dijelove, može zaista da vam pomogne da vi konstantno razmišljate o tom kreativnom dijelu svoje ličnosti. Kada o stvarima razmišljate i o njihovim pojedinostima, možda možete da nađete rješenja na neke probleme, možete da nešto unapredite. Preporučila bih naravno svakome ko želi da popravi, hajde da kažemo, možda ne da popravi, bi želeo da unapredi svoj stav prema sopstvenoj kreativnosti. Nadam se da ukoliko se odlučite da je pročitate, da će imati isti efekat na vas kao što je imala i na mene. Sljedeća knjiga je Do čudesnih sunaca, Haleda Hosseinija. Ovo jeste jedna veoma teška knjiga koja govori o jednom teškom položaju žena. Učinila me zahvalnijom iz dva razloga, što imam pravo da se obrazujem i što imam pravo da se udam za koga ja hoću. Zaista koliko god problematičnosti i dalje postojalo u ovom savremenom svetu, u tom nekom odnosu između položaja žena i muškaraca, dosta smo napredovale od pre 100 godina i zaista ti pomaci jesu veliki i u savremenom svijetu zaista mogu da se vide. Ono gdje dolazimo do nedoslednosti jeste što i dan danas postoje delovi svijeta u kojima je sve kao pre 100 ili 200 godina. Iz tog razloga, čitajući priču ovih žena, nekako sam se osjetila veoma srećnom što sam imala priliku da odrastam pored ljudi koji su imali široka shvatanja o svijetu i koji dalje imaju ta široka shvatanja. Mi je nekako stvorio prosto tu širinu u mom sopstvenom umu da danas mogu da prepoznam i momente kada ne postoji jednakost, ali kada i postoji neka jednakost. I iz tog razloga sebe smatram srećnom osobom, kraj krajeva srećnom mladom ženom. To nije razlog da se ignorišu i da se stavljaju na stranu neki drugi problemi koji i dalje postoje. Ova knjiga me je učinila boljom u tom smislu, dakle da budem mnogo svesnija neke svoje pozicije u životu. Budem sam uverena o tome što radim, da znam svoje kvalitete, da se ne plašim toga da svoje kvalitete pokažem ili da iza njih stanem. Isto tako da se ne plašim da stanem iza svojih stavova i da svoje stavove formiram. Na taj neki način zaista jeste knjiga proširila moje vidike i učinila me boljom. Ponekada shvatim koliko nekih stvari uzimam zdravo za gotovo. Zaista nekako moje srce se steže kada čujem ovakve priče i čujem također i neke priče koje se dešavaju u ovom trenutnom svetu čiji sam deo. Pored naravno svih ovih razmišljanja i načina na koje me ova knjiga učinila bolje, mislim da ćete moći i dosta nekih drugih stvari da naučite iz ove priče, tako da sve preporuke. Naredna knjiga koja me učinila boljom osobom jeste Lolita Vladimira Nabokova. Pre svega, ova knjiga me je natrala da shvatim da postoji objašnjenje iza svega. Naravno, ovdje vodite računa, to ne znači da svako objašnjenje zahteva i opravdanje, ali da postoji objašnjenje iza svega, zaista postoji. Ovo je definitivno jedna detaljna knjiga, ovo je zaista jedno, mislim, fenomenalno delo samo po sebi, zbog toga koliko je detaljna i na koji način opisuje psihu ovog čoveka koji gaji ljubav prema devojčici. Ova knjiga je dobra jer vi zapravo želite da se upoznate sa time
kako biste to znali da prepoznate u vašem svakodnevnom životu, ne daj Bože, ako vam ikada zatreba. Tako da u suštini mi ako ne znamo objašnjenja iza nečega i ako ne znamo detalje toga, mi nećemo znati kako da se od toga zaštitimo. Vi ne možete da kontrolišete druge ljude, ne možete da kontrolišete neke okolnosti u vašem životu i možda osobe koje imaju ovaj obrazac ponašanja mogu na neki način da ušetaju u vaš život. Za vas je dobro da to znate da prepoznate i da znate kako prema tome da se postavite. Ova knjiga me zaista učinila opreznijom. Generalno, u ovom smislu, hajde da kažemo, ovde govorimo o jednoj osobi koja je pedofil. Postoje naravno mnogo nekih grana, seksualno zlostavljanje i ovo i ono i manipulacija. I mislim da je bitno da zapravo znamo detalje svega toga kako bismo znali što bolje da se zaštitimo od svega toga, kako žene, tako i muškarci, naravno. Ukoliko ste pročitali ovu knjigu, nadam se da vas je ona učinila boljom osobom, boljim ljudima, ovaj koji će pre svega znati da prepoznaju ovakve obrasce, pa onda da ih ispreče, da utiču na njih u cilju da zaštite i druge, a i sebe. I poslednja knjiga jeste definitivno jedna od mojih omiljenih knjiga koju sam pročitala tokom 2020. godine. U pitanju je knjiga Tamo je ovde. Ova knjiga govori o Beogradu i o Majinom putovanju u Njujork i toj vezi između Njujorka i Beograda, nekoj nostalgiji i nedostajanju. Ovo jeste knjiga koja je meni pomogla u viziji toga šta je zapravo dom. Na kraju ovoga sam shvatila da zapravo dom jeste onda gde se nalaze ljudi koje ti voliš, ali takođe da dom može da bude i onda gde se ti nalaziš. Ova knjiga mi je nekako pomogla da se pomirim sa usamljenošću, da je shvatim kao sastavni deo života i da shvatim da zaista dom uveliko zavisi od nas samih, kako ćemo ga mi stvoriti, gde i na koji način. Odjednom otvorila čitav ovaj novi svijet mogućnosti i da sam shvatila da zapravo baš zato što sebe nosim svuda sa sobom, da nikakve granice i ne postoje. Ljudi imaju tu potrebu da pripadaju negde i ta potreba jeste normalna, ali mislim da više nego što imamo tu potrebu da pripadamo negde, mi više imamo strah od toga da nećemo nigde pripadati. I taj strah ume toliko onako da nas spreči od različitih stvari u životu, pa ume da nas spreči i od toga da zapravo pokušamo da pripadamo negde. Tako da, jednostavno nemam više taj strah da li ću pripadati negde ili neću. Više imam potrebu, hajde da kažemo, da stvorim neko lepo mesto i taj neki svoj dom, šta god don za mene značio. Mislim da ova knjiga ima potencijal zaista da vama pomogne u vašem nekom ličnom viđenju toga šta je za vas dom. Definitivno da sam se u dosta stvari složila sa Majom, jesam, i da zaista stojim iza njenih stavova, ovi koji su u ovoj knjizi, ali sam opet sa druge strane i nadogradila svoj stav i nekako želim da naglasim i tu individualnost koja zaista jeste bitna u svemu. Ok, ljudi, dođu smo do kraja ovog videoklipa. Ovo je bilo 6 knjiga koje su me učinile boljom. Pokušala sam maksimalno da vam približim na koji način su me učinile boljom. Manje smo nekako pričali o radnjama samih knjiga, više smo pričali o tom nekom utisku i ovde sam baš žela da se skoncentrišem na one momente kada pročitate knjigu i onda tih nekoliko narednih dana, meseci, već vi razmišljate zapravo, one se nalaze negde u pozadini vašeg uma i formiraju vaše neke stavove. Neverovatno je koji je uticaj književnosti i kako neko obično delo koje možda je izmešteno iz neke vaše realnosti može da vam pomogne da zapravo postanete bolja osoba na ovaj ili na onaj način. Za kraj ovog videa želela bih da vas pitam koje su to knjige vas učinile boljima. Slobodno pišite u komentarima, mislim da bi drugim ljudima pored mojih preporuka zaista bile korisne i vaše preporuke i kao i uvek naravno na Knjigatronu komentari služe baš za to da ljudi mogu da vide neke preporuke ili da se informišu dodatno ili bilo šta slično. Tako da, eto, ukoliko želite, ukoliko ste voljni, molim vas napišite dole u komentarima koje su to knjige koje su vas učinili boljima, možete da opišete na koji način, zašto, kako, kad, gde, da li su bile vezane za neka vaša životna iskustva ili ste slučajno nabasali na njih ili bilo šta slično. Ukoliko imate neke zanimljive priče, slobodno podijelite i ukoliko se naravno osjećate prijatno da to uradite. Ja kao i uvek obožavam da se ispričam sa vama i drago mi je što smo se ispričali u ovom videoklipu. Nadam se da vam se on dopao, da vam je nekako udjelio neku dodatnu perspektivu. Kao i uvek, hvala vam mnogo što ste gledali ovaj video i što ste svoje dragoceno vreme posvetili YouTube kanalu Knjigatron. Mnogo mi znači. Mi se vidimo naredne nedelje i to bi bilo to. Ćao, ljudi!